U Višem sudu u Smederevu danas je trebalo da se održi pripremno ročište pred početak suđenja Urošu Blažiću, koji je 4. maja prošle godine u selima Dubona i Malo Orašje ubio 9 ljudi, od kojih je 2 bilo maloletno i ranio 12 osoba. Odmah na početku ročišta, međutim, izbili su incidenti. Detalje ima Ana Mihaljčić. Pri uvođenju u sudnicu okrivljenog Uroša Blažića, koji je izvršio masovno ubistvo u selima kod Smedereva i Mladenovca, roditelji ubijene dece su ga napali. U sudnici se čuo jak udar, a pri tom incidentu slomljena je i klupa. Policajci su okrivljenog odmah izveli iz sudnice, a njegovog oca, koji je takođe obuhvaćen optužnicom, nisu stigli ni da uvedu. Pri izlasku iz Višeg suda u Smederevu, nekoliko majki ubijene dece se onesvestilo, zbog čega je morala da interveniše hitna pomoć. Kao se desilo. Svi su krenuli kad je ušao. Jer je ušao pognute glave. Deta hrabrost da si streljao moje deco. 10 metaka je on sa svojom mog sina, 8 u moju čerku. A ovo nije suđenje, ovo je mučenje. Ovo se sudi nama, ne njemu. Trg u Smederevu na kom se nalazi Viši sud obezbeđivala je policija. Jedan od advokata oštećenih izjavio je da pripremno ročište nije održano i da će sledeći put biti zakazano u Beogradu u zgradi specijalnog suda, ali datum još uvek nije poznat. Pripremno ročište se danas nije održalo, odloženo je iz razloga što nije bilo mogućnosti. Neće se nastaviti u zgradi Višeg suda u Smederevu. Ovoj postupak će se nastaviti u zgradi Višeg suda u Beogradu, u Ustaničkoj, gde je posebno odeljenje za organizovani kriminal i ratne zločine ili, kako se već u narodu zove, specijalni sud, zbog uslova, fizičko-tehničkih uslova i mogućnosti odvijanja suđenja. Podsećam da je 4. maja prošle godine u selima Dubona i Malo Orašje, pucajući iz automatske puške i pištolja, Uroš Blažić ubio 9 ljudi, od kojih je 2 bilo maloletno. Pucao je na njih 20, od kojih je 12 ranio. U momentu izvršenja ubistava nije imao navršenu 21 godinu, zbog čega ne može da dobije više od 20 godina zatvora.